sam upravo sinoć dobila izveštaj novi magneta gdje imam nove dve metastaze na glavi na koje mi sledi novi gama zračenje na Institutu neurohirurgije u kliničkom centru. Metastaze na kičmi, na kuku, na pankreasu, jetri, plućima. Tako da ta terapija, molim Boga samo da što duže ima efekta i smisla i samim tim da moj kvalitet života koliko toliko bude normalan. Katarina Čočović iz Valjeva se već 8 godina bori sa metastatskim melanomom. Kada je rak dijagnostifikovan, imala je samo 28 godina i u tom trenutku bolest je bila trećeg stepena za koji nije postojala adekvatna terapija u našoj zemlji. Kako kaže, oduvek imala mnogo mladeža na telu, ali na njih nije obraćala pažnju sve do leta 2015. godine. Ta jedan mladež u toj regiji kod Rebara je jednostavno narastao i primetila sam da nešto nije kako treba. U tom trenutku ja sam bila majka, mislim i dalje sam majka bebe od 8 meseci koja je dojela i ja sam taj mladež ostavila po strani na svu moju žalost. Tako da tek po prestanku laktacije, odnosno dojenja sina, ja sam se obratila dermatologu, što je jako bitan i pogrešan moj korak, jer da sam na vreme to uradila, verovatno od ovoga ništa danas ne bi bilo i ja ne bi imala o čemu šta da pričam. Problematični mladež uklonjen je hiruškim putem u lokalnoj anesteziji, a potom je patohistološki nalaz potvrdio sumnje lekara da se radi o raku kože. Katarina u tom trenutku nije bila svesna šta zapravo njena dijagnoza znači. Uprkos lošim prognozama odlučila je da se izdigne i krene u borbu. Odstranjivanjem tog mladeža bile su potrebne da se provere limfne žlezde u pazušnoj jami, jer taj neki redosled tako ide. Bile su dve pozitivne žlezde, tako da su odstranjene žlezde iz pazušne jame. Znači, usledele su dve hiruške operacije na Institutu za onkologiju i radiologiju u Beogradu. Nakon toga su usledele kontrole dve godine, gdje sam ja bila sasvim ok i sasvim normalno. Međutim, na 2017. godine na kontrolnom skeneru meni je konstatovane metastaze na udaljenim organima. Mladu ženu koja je u periodu remisije postala mama po drugi put čekale su brojne operacije. X nožem tretirane su i promene na pankreasu, kičmi, debelom crevu, a sa četvrtim stadijumom bolesti postala je kandidat za inovativnu terapiju. U tom trenutku je bilo dostupno jedina klinička studija koja je sada danas, zahvaljujući udruženju, daleko imam inovativnih terapija i mogućnosti više da se leči. Ja sam tada bila jedna od 5 pacijenata koja je imala pravo da prima terapiju i bila sam na Dabra i Mek terapija koja me je radila i imala efekta 2 godine. Nakon toga je ona prestala da ima dejstvo, postala sam rezistenta i ja sam trenutno na imunoterapiji. Kako ni po boji Putini genetski nije predisponirana za obolevanje od melanoma, Katarina je sigurna da je ključni faktor i okidač za rak bilo štetno izlaganje UV zracima preko lampi u solarijumima i sunčanjem koje je praktikovala 10 godina. Ključni moment je bio prošle godine kada sam u odlaženju na zračenje, u kolima, na bilbordima, svuda negde vidjala tu preporuku za solarijum, čokoladne lampe, ovakve lampe, onakve, gde meni prosto navirale su emocije, ljutnje i besa, zašto još uvek, još neko da poklekne kao što sam ja. Taman ten uopšte nije vredan spram onoga što ja proživljavam danas. Ako jednu osobu odgovorimo od odlaska u solarijum i sunčanja, moja misija je uspela, kaže Katarina i dodaje da je cena koju plaća za nepromišljenost previsoka.